Nemoj da si party breaker kao Cane. Ako vam je nekad neko rekao ovo, to znači da niste pristali da radite ono što radi većina. Moj sagovornik je upravo originalni Cane, frontman Party Breakersa. Dobrodošli u Niš i ovaj improvizovani studio. Nije kineski oni, Cane. Nego naš Cane. A da, organik još malo. Pa još malo. Evo, pošto ste postali na neki način simbol jedne karaktere osobine, da li vam je to donelo neko blagostanje u životu? Pa znaš šta, svi smo mi nagrađeni i nagrđeni za nešto, tako da svaki posao, život i sve to ne teče sad kako mi mislimo sad. Mi smo nešto zamislili pa će to da se desi. Sve je na svom mestu, samo treba to primiti, naći način, pobediti svoje poraze. Tako da, o čemu si ti to mene pitala? O karakternim osobinama? Da. Znaš kako, mislim, to sad predstavljanje, ono, da li sam beskompromisan ili, ne znam, grupa u kojoj pevam ja. Znaš, mislim, posle toliko godina već i nije važno. Zbog čega? Pa ostali smo svoji. Odlično. Evo, pre neki dan smo imali otvaranje jednog reality showa u Srbiji, Zadruga 2. Jeste li gledali možda? Može sledeće pitanje. Naravno. Jel mislite da Srbija postaje jedan veliki reality show? Znaš šta, teško se živi, znaš, teško je vreme, nikad ovako nije bilo. Iz raznih faktora, ali Bog ne da da stvar propadne koju je on stvorio, tako da sa verom u Boga naš protiv svih nedaća. A ima li ovde vera? Kolik je puno ovih dana? Pa ima, naš, mislim, kako ti kažem, svako ko veruje u nešto, naš, zbog nečeg i postoji sad. Mnogi veruju u ovo ili u ono i sve. Ali trenutak tog spasenja uvek traje, svakog dana, sve je tu apokalipsa od početka do kraja i onda, znaš, kažeš hvala ti. Kao što nadovezujem se na ono pitanje teškoće u ovom poslu ili u životu ili u svemu zbog predstavljanja jedne slike. Znaš, nas često život i zna da demantuje. Vrlo često zna da nas demantuje. A mislite li da idemo ka tom spasenju? Pa znaš šta, ako mi kao država, kao Srbija. Ako razmišljamo, ma ne. Kao narod, nacija. Pojedinac, samo pojedinac. Pojedinac. Ako ko razmišlja o spasenju, taj će se spasiti jer će se držati budnim. Vidiš da je ovo sve vreme odvlačenje pažnje, ne znam, znaš, neko ti... Svako može da priča šta god hoće. Jasno. A da li te neke sad vulgarnosti koje vidimo po medijima u prime time-u, neka golotinja? Ma ne, znaš šta, ja sam zadnje vreme, znaš, imam sreću, živim u Zrenjaninu, imamo tamo mogućnosti za kupanje. Ali imate televiziju, imate internet. Pa dobro, ali ne mislimo na plažu. Znaš, tako, kapiram sve. Jel to znači da treba da odsečemo medije? Ne, mislim, znaš, ovo stanje traje i traje i traje, tako da šta će se desiti? Ko zna, Bog zna, otko znam. Znači, samo spasi samo pojedinačno spasenje. Ma ne, samo ne, ono, naš ceo intervju o nekim, naš, crnjacima, nekim energijama. Ma ne, samo da nađemo pravilan ugao gledanja na stvari. Da se ne pecamo na sve od pre, koje se non stop prodaje. Znači, o tome se radi. Ono, mir, harmonija, znaš, ne znam, mislim, ko je pored tebe, znaš, ljubav, sve to. Znaš, to su neke stvari, ali nećemo mi sedeti, znaš, mi treba da živimo život, jer bez života nema života. A šta mislite, ko će pre naći blagostanje, spasenje u ovoj zemlji? Političar, muzičar, novinar ili stočar? Ne, a ovo je neki šareni intervju. Pa recimo, malo mešamo žanrove. Pa nemam pojma, bre, znaš, nešto će da opravda čovek u datom trenutku, verovatno, nešto. Neka vrlina u moru mana.
Tako da, ne znam, mislim, sad kao pripremaš me sa ovakvim razgovorom za koncert, ja sam došao ovde, bre, znaš, da mi bude gotivno, znaš, doći će ljudi, ja sam obavezan, jer ja te ljude, ono, svake godine viđam. A hoćete li im uputiti neku poruku možda večeras? Ko zna, ono, poruka je, ljudi, mislite svojom glavom, ne dajte da vas prevare ulizice. Domaći izdajnice. A ko su domaći izdajnice? Nemam pojma. Nemo, lepo smo se družili, idem tamo sa momcima. Dobro. Teška pitanja, ribaš mi mozak. Dobro, hvala i na ovim odgovorima. Hvala.